Radio Rulet. Odlično. Idemo odmah sa uključenjem da čujemo da li imamo neko prvo na vezi. Halo, dobar dan. Halo, dobar dan. Dobar dan, kako se zovete? Vesna. Kako? Vesna. Možete samo malo glasnije, Vesna? Može. Odakle se javljate? Zemuna. Iz Zemuna, dobro, čime se bavite? Pa, ekonomista. Molim? Ekonomista. Aha, ekonomiju. I kakva nam je ekonomija? Turbulentna. Turbulentna, dobro. Ali verujte mi, kviz je naš prost i jednostavno. Vesna, jeste nas slušali? Ili imate predstavu? Da, slušam. Dobro. Ili ste preko veze došli u naš program? Ne. Kako ste dobili vezu? Ajde, sad mi recite, evo javno. Brzo, baš Odmah ste dobili, pa znači treba samo biti uporan. Dobro. Vesna, jel možemo da zavrtimo slovo? Može. Evo ga, slovo, vrti sad. Slovo na beli miš se sreću deli, R. Dobro. Jel vam odgovara R? Pa vidjet ćemo. Da li ste spremni, Vesna? Jesam. Pazite, kao zapeta puška, ja sam nestrpljiv. Idemo 3, 4, sad. Pazite dobro, Vesna. Imaju ih neke životinje na glavi. Rogovi. Ima biljke, nosimo je na reveru. Rukav. Ne, biljka. Biljke, možete dalje ili... Dalje. Nosimo ih zimi kad je hladno. Rukavice. Morska životinja može biti i znak u horoskopu. Rak. Koristi se za proizvodnju šećera. Repa. Sport. Rukomet. Mesto dakle su proterani Adem i Eva. Raj. To je tačan odgovor. Bravo, Vesna. Je vam neko pomagao, Vesna? Ne, u kancelariji. Sami ste u kancelariji? Je li javno preduzeće ili mislim državna firma? Nije, dobro. Valjda će imati obzira, jel da? Hvala. Vesna, ime biljke nosimo je na reveru. Stavi ruzmarin, neka miriše, pa zavija. Da. Pa to je, odmah se iznerviramo kad nam izbuše ono odelo ili onu haljinu. Ja sam ne znam, o bašti nekoj. Pa gde ste vi u Đul baštu otišli? Da. Vesna draga, nisam vas pitao za godine, ali nadam se da ćete povesti pravu osobu na zimovanje, to jest na produženi vikend. Koga? Još ću da razmislim, vidjet ću, verovatno sestu. Pa tamo onda nađite vi, sestra, malo se oslobodite, malo je opustite fino i uživajte na Pančiću, onako. Znate da skijate? Pa pomalo. Znam i ja pomalo, ja kažem... Nisam dugo, da. Ja skijam, znate ono, čuvaj! I onda posle par minuta, čovek u snegu, gorska služba. Ostanite ja sam u šoku, da, hvala. Slušajte, fali nam samo još kafica ovdje pa da se mi raspričamo, ali nemamo vremena, ostanite na vezi. Evo, koleginica će da uzme podatke, hvala Vesna. Tako to zvuči, naravno, kad se dobro koncentrišite i osvojite fantastičnu nagradu Kopaonik. Bravo! Radio Rulet na Indeksu. Radio